Poštovani prijatelji, građani Priboja, želeo bih da vas pozdravim ispred Udruženih sindikata Srbije Sloga. Mi smo danas došli ovde da podržimo naše kolege iz FAP-a, da podržimo ovu listu za opstanak FAP-a i ovo će biti jedini miting i jedina grupa koju ćemo mi kao sindikat podržati na ovim izborima. Svi oni koji kažu da sindikati i radnici treba da budu apolitični, oni lažu. Lažu zato što bez radnika mogu da donose zakone kakve hoće. Lažu jer jednostavno nema ko da im se suprotstavi i onda apsolutnom većinom u Srbiji donose zakon o radu, smanjuju plate, smanjuju penzije i sve ono što je upereno protiv običnog čoveka. Ovo političko aktiviranje naših kolega iz FAP-a je jedan pilot pokušaj, ili ako tako da kažem, ja se nadam pelcer, po kome će mnogi gradovi u Srbiji nakon ovoga uvideti da radnici moraju da se udruže, da radnici moraju da izađu na izbore i da radnici moraju da pokažu koliko ih ima. Mnogi danas u Srbiji čekaju i gledaju šta će biti u Priboju 24. aprila. Mnogi ovde očekuju mnogo, ja se iskreno nadam pobedi, odličnom rezultatu, jer sve ove ljude znam, sve su to vredni ljudi, pošteni ljudi, pravi prijatelji, sarađivali smo godinama unazad i uveren sam da su to dokazano najbolji ljudi u FAP-u, bez uvrede za bilo koga. Ali su svojom snagom, verom, požrtvovanošću pokazali koliko im je stalo do FAP-a, koliko im je stalo da fabrika opstane, koliko im je stalo do Priboja. Zato bih ja želeo da pozovem sve građane Priboja, sve ljude, penzionere, đake, studente, da izađu i da glasaju za listu broj 10. Jer ukoliko ta lista ne prođe, ukoliko ta lista ne bude osvojila najveći broj glasova, budite uvereni da oni u Beogradu koji odlučuju o sudbini FAP-a ima da kažu pa ni oni nisu zainteresovani za svoju sudbinu, baš nas briga, 31. maja stečaj, 200 evra po godini staža i gotovo. Zato trebate vi da izađete i da 24. zaokružite broj 10 i pokažete ljudima u Beogradu, pokažete onima koji odlučuju u ime građana Priboja, u ime radnika FAP-a, da samo radnici FAP-a treba da odluče o svojoj sudbini, da fabrika mora da opstane, da Priboj mora da opstane, da za FAP mora da se nađe rešenje, strateški partner, privatizacija, da FAP mora da uposli još novih radnika i da FAP mora da ostane vodeći zamajac Priboja, cele zapadne Srbije i da mora da ostane ovakav kakav jeste, samo još veći. O tome samo vi odlučujete i zato vas molim, povedite računa o tome, jer ovo može biti jedan pelcer za stvaranje jedne ozbiljne levičarsko-radničke partije svuda u Srbiji, koje postoje svuda u Evropi i koje ne dozvoljavaju bilo koje vlasti da otpuštaju radnike, da donose antiradničke zakone i koji će biti kontrola svima. Hvala vam svima i broj 10 za pobedu.